Dobar dan i dobrodošli na kanal Slovenska ljubav. Danas jako brzo u Novim Sadu. Nemaju što atmosferi novogodišnje, ima atmosfera Friday i puno popusta. I stvarno, došla sam, uzela masku za telefon i dobila jako veliki popust. Šta je prijatno i super. Ne mogu dugo biti ovdje, inače parkirana sam u nekaj ekstra zoni koji uradili su u Novim Sadu bukvalno pre nedelju, kako mi je rekao jedan čovjek, i moram brzo da vratim se tamo i samo 1 sat mogu da parkiram se tamo. Onda ne mogu dugo tu švrkat se i moram brzo to sve da prođem pa da vratim se. Idem v neko drugo mjesto. A ovdje još nema ništa u suštini, ni za Novu godinu. Prosto puno ljudi pešače i to je to. I ja sam njima zajedno. Vjerovatno treba da vratim se ovdje kad biće Nova godina, kad biće tu sve sređeno za kupovinu, za glintven i tako dalje. A za sad ovdje nema ništa. Nastavljamo dalje. Bukvalno svaka prodavnica ima neodoljivu ponudu. Imaju popuste, imaju svašta za vas i vjerovatno zbog toga ovdje puno ljudi. Ali mene to ne zanima. Idem dalje, tražim nešto drugo. Ne znam šta ćemo da vidimo, ali nešto biće. Premium 5. Baš me to zanima, ali nisam ulazila tamo. Prosto mi je nekako smiješno za koji to pse, vjerovatno za neke super rase. Inače za mene svaki pas lepi i premium, a dobro, to je vjerovatno za neke čudne pse. Inače, tako vreme, na primjer u Kijevu, u drugih većih gradovah, u Moskvi je katastrofa šta ima, prepuno auta, a ovdje mogu da kažem laganica, nema ništa od gužve o kojoj pričaju Srbi. Ako 10 kola napred, onda je gužva. Nije to za mene gužva, to je sve super, sve to je u redu. Tako izgleda uveče Novi Sad i ovo centar grada. Parking jako teško da najdem u ovoj zoni, ali na drugu stranu, tamo gdje je plava zona, to se može biti rešeno lako. Ovdje u Novim Sadu, u centru grada, ima svega i svašta i pogotovo najbolje svakakih kafiće, jela, piće i tako dalje. Ali za sad ono to sve ne radi, znači zima je i svi ljudi je unutra, svi su unutra. Evo tak. Ali lepi su bašti. Somewhere. Ovo mjesto, to je kafić, kafe-bar, urađeni tako na nekomu staromu
vozu nešto slično tam tomu. Da, ne voz, to ne znam kako srpski, tramvaj, ali to tramvaj kao voz. Ulica koja nalazi se pored promenade, puno auto, skroz drugačija atmosfera, inače prepuno auto i velika je gužva. Evo, to normalno za veliki grad, inače sada je počelo sve da sređuje za novu godinu, ovdje ima jelka. U centru, baš u centru nema ništa još od toga, a ovdje makar nešto da kaže da uskoro bit će nova godina. Koliko košta jabuko? 200 dinara. Normalno jabuko obično. Normalno, da. Aha, a to od gore karamela? Karamela, da. Aha. Za jabukom sada vraćam se. To vjerovatno bit će najskuplja jabuka u mom životu. Jel njega možna zaponeti? Da, može zaponeti. A jel to dugo ako vi tamo umočite i dugo čekate? Ne. Ono odmah, da? Da. Onda jedno jabuko meni. Želite tu? Hoću. Birajte. Može. Inače jarmarka, ja izabrala sam samo jabuku i baš meni se zanimljivo. Nikad nisam jela tako jabuko i bit će za mene. Evo, ovo je lepo. Odmah. Da se malo ohladi. Neka se čekat ću. Da ugrizeš njega ili... Nije strašno. Pa ja brinim možda kao sklobiće. Ne, jako tanak sloj šećer. Tanak, aha. To samo šećer tamo? Da. Aha. Super. Hvala vam. Hvala puno. Doviđenja. Ova jabučko košta 200 dinara. A dobro. Ja mislim, to je najskuplja jabuka u mojem životu, ali neka. Jedan put moguće. Možda da uzmem to jabučko. Jako lepo izgleda i možda se to da snimam. Neću ja da idem u prodavnicu, neću ništa da tražim tamo. Inače, prepuno ljudi. A koliko košta kolač? 300 dinara. A šta ide unutra? Šta hoćete? Pa ne znam, pitam. Ima karamela, ima šumsko voće, čokolada, eurokrem. A jel to može nekako zapaneti? Pa donesem kući. Može, ajde jedan meni onda. Samo mi kažete šta ćete s polja. Orah, kakao, keks, kokos, cimet. Bolje da orah.
Hoćete malo i sileta? Može. Rekli smo malo. Malo za mirisa. Malo, da. Evo ga. Dobro. Da. Nećeš kopati. Vruće. Da. Hoćeš unutra nešto? Hoću. Kremić? Ili to? Čokoladu. A onda u prazno samo neki prilog tamo i to je to. To je to. Jasno. Super. Evo 300 dinara. Hvala. Hvala vam. Neko listano ili Ne. sa kvascem? Sa kvascem. Postan šećer. Kako? Postan, znači samo Postan? ulje, šećer. Aha, nema i jaje, nema ništa. Hvala puno. Doviđenja. Dobila sam postni kolač i to je to. Zanimljivo, interesantno i neću njega sada da jedem, inače kako da kažu, kasno za slatko. I sve to ide za ponetje, za kuću i to je to. Onda uglavnom popusti, nije to popusti, to sve, kako to kažete, neka šala. Uvečer cena gore, a danas cena dole. Sve mi to znam. Ostanite uz kanal. Sljedeći put bit će još nešto zanimljivo, interesantno. Evo danas dobila jabuku i kiflu posnu sa slatkišem i sa orasima i tako. Svako dobro vam želim. Ćao, doviđenja.